Znači, ne postoje sretna zanimanja, ne postoji sretne zemlje, postoji pojedinac koji čini stvari da se dese. I sad će svi studirati nešto, ko što pravo 70. godina, pa ekonomija 80. Pa sad je digitalizacija. Ja kažem, ljudi bre, ova naša šefica. Ja sam na mom kanalu, imam predavanje, da sve predavim inženjere, ja sam svoje naslovi, možete pogledati na tom mom kanalu, zove se digitalizacija versus kanalizacija. Ne, to je tako interesantno, da su, ali eto, ako ima neko dohod da to gleda. Zašto? Zato što ti fundamentalna istraživanja su jedno, a primjenjene su drugo. Dok vam ljudi, jesu najbolji, ja kad sam zapošljavao 75. godine, najvažnije su stvari bile po prezesima ove daktilografki, jer su bile najzgodnije, to ova kuca naslep, ova sa tri muškarca razgovara i ovako kuca. Sad niko ne kuca, sad je to zanimanje ne postoji. Čitav niz ovoga što se pod digitalizacijom podrazumeva u Srbiji, da je to je nivo, to je nivo te daktilografke. Znači, čovjek mora biti personalizovan i svako uspeva u svačemu ako želi da uspe. Ja to svojim studentima, znači, od atomske fizike, od matematike, od ozbiljnih nauka, do frizeraja, do pišljeraja, do bilo čega, do odračara i tako dalje. Eno, u Herceg-Novom nisu digli spomenik Zuki Džuhuru, digli ili Momi Kaporu, ili nikome, digli odračaru. Jedan ima odračar i još kaže da je bez obraza bio totalno. On kaže, stavi šešir kad neće da plati taksu. On kao gore džara i stavi šešir i ovo kad ložiš, opet ga zoveš. Jer on proizvodi tražnju za sobom. On radi trivijalno i to je smiješno da nabije on nešto gore kad baba upali, dole dimine nazad i opet zove njega. To nam rade finansijski magovi. Isto to, samo nije tako trivijalno ko šešir, nego stalno te voda i dribla i stalno kroz noge i tako dalje. Prema tome, pošto si ti meni dao zadatak za inflaciju, evo da ja sad sumiram. Inflacija tražnje. Proizvedena je tražnja i neravnoteža, ali je otišla kao tražnja na neki, pa on je hteo da se poveća tražnja za mekikama, a povećala se tražnja za, recimo, financiranjem start-upa. Pa je 80% start-upa propadne, tako, ali ima ogromna količina novca koja to gura, pa o kriptovalute. Znači, ti si razvio jednu finansijsku ekonomiju kao kazino ekonomiju gdje samo na vreme mora se ući i na vreme izaći. Ko nije izašao, taj je propao. Običan čovjek ne može u tom zverinjaku da se snađe, srednja klasa propada i ona, njoj treba stabilnost, njoj treba izvjesnost, njoj treba prihod, njoj treba portfelj koji se garantuje da ima smisla. Šta treba postati od fiksne imovine, šta treba od financijske imovine, koje je obveznici da se za to garantuje da se ukinu posrednici. Jer na kraju ćeš ostati bez učitelja, bez doktora, bez bilo čega i sve će ostati. Ti sad plaćaš nešto i na kraju Srbija će ostati bez lekara. Ti da imaš državu, ti bi rekao, meni treba 400 lekara godišnje, to je prirast. Ja iz celog srpskog korpusa pravim tri kampusa. I u ta tri kampusa, oni koji hoće da budu medicinom, izaberem 400 janjičara, ko što je izabrao Mehmet Paša, i oni će biti lekari, dobit će to, a ti, teta Angela, ti, George Bush, ako ti trebaju lekari, pravi ti sam. Hoćeš ti ove naše? Ma evo tebi njih sa 16 godina. Da ja tebi dam 600.000 dolara u ruke, da ja tebe istrijerišem, pa da ja tebe uzmem. To, tako je to državna politika. Sloboda kretanja, da. Ti ovdje potpisuješ kredit za univerzitet, a ovdje dobiješ džabe. I ovi naši vlastodržci Balkanovi su najsretniji ako neko ko je pametan ode. To su opasne stvari, ja to radim, ja to tako gledam kao čovjek. Nema to smisla. Ja razumijem i čovjeka, neću ja da se predstavim kao neka moralna gromada, nego stvarno je sramota toliko lagati. Sramota je to raditi svom sopstvenom narodu. Sramota je ovo što se desilo na Balkanu. Mene se ljudi javljaju, Srbi, muslimani, Hrvati, evo sad treba da kad dođem, idem u Hrvatsku, idem u Sarajevo. Ljudi, jel zna neko zašto smo se mi tukli? Zašto smo se mi tukli?
Ajde. Možemo li mi poveći? Zašto se uopšte to dešava? Ne, nemoj da pitaš tako dalje, tako dalje. Znači, moja poruka je svako od vas, i vi ste uticajni ljudi, raspravite se sa sobom zašto ste došli, da li ste to što ste došli bilo iznuđeno ili željeno, da li ste ostvarili to, ne meni, sebi vi to priznate. I pokušajte istinu pravu tamo reći nekome, jer je prosto strašno koliko je u Srbiji zavladao je talas odlaska. To je pitanje genetskog održavanja nacije. Evo sad će taj popis pokazati. On je napravio popis, to nema nikakvog znanja, ljudi to tretiraju propisivači kada zaposle ove sirotinu da nešto popišu. Ja kažem, šta ti popisuješ, bre? Popisuješ da se ja zec Mildra, pa to imaš u supu. Da se ja rođen 52. godine, i to imaš u supu. Da ja imam stan u Beogradu, i to imaš u supu. Da sam ja oželjen, i to imaš u supu. Što ne popišeš bar koje bolesti imam, pa da vidiš koliko ćete troškovi, pa koliko zuba imam, pa gde su mi deca, nešto, neki indikator da ti nešto uvatiš, jer ti imaš disproporciju ogromnu, ti imaš rupu u stanovništvu, ti imaš statistički problem, bre, neodržive. Pa mi imamo u Srbiji skraćivanje očekivanog trajanja života i porast prosečne starosti. To je ko sistolni i dijastolni pritisak. Kad se to dotakne, gotovo je, tu leka nema. Pa razmisli to koliko imamo mašina, koliko imamo zemlje. Pa ja sam govorio i to po Bosni. Pa ljudi, vi dajete subvenciju za traktora, ima 3 traktora, ne može upaliti. Nije ekonomija stok, ona je toko, nema mladost, on ima 60 godina. Pa daj dovedite i do crkvi tamo, umjesto 100 crkava, da svaka crkva bar ima staraški dom, da umrem kao hrišćanin, da umrem časno. Neće te žene, sad ti vučeš po Toronto, po Chicagu, bre, babe. One plaću i kad idu tamo i kad idu otud. I mene je zaista to potreslo, jer onda sam to na licu mesta video. Ja nisam to što kažu video, ja i vidim kad dođu pa se prave važne, pa šta su unuci. Dođu tamo unuci, odrasli, ne znaju da pričaju, neće da pričaju, šta će oni s babom. Razumijete? Šta si izmeš? Ili tako ili nije tako? Tako je. Pa tako je, ljudi. Pa, pošto vas slušaju, pošto mene kao ja kritikujem mnogo, pa još me ovi državna televizija olaje i tako dalje, ali kad bi vi njima rekli, ljudi, daj da napravimo strategiju, moderne tehnologije, daj da vidimo kod nam je raditi, jer mi imamo problem sa ljudskim kapitalom. Ja sam se šalio sa studentima često kad otvorim ovako predavanje, pa misli šta je ekonomija. Obično dođu na početku, svi dođu da vide da kakav je profesor, je lud, je li nosi žute čarape, pita li nešto, što je li ljudi. Jasno je meni zašto su oni došli. Ja kažem, ljudi, vidite da je ekonomija važno pitanje, zato što vas ima 250 mjesta taj amfiteatar, njih dođe 300. Jer mi njih upišemo 300 i 400 da uzmemo pare, mi tako likvidnost povećavamo. Nama je važno samo da njih namamimo. Mislim, ti koji upisuju, ja dok upisuju, ja ne bi tako. Ja kažem, vidite vi da je ekonomija važna stvar. Sve dok se dešava da je vas više nego stolica, ekonomija je nauka o racionalnoj upotrebi ograničenih resursa. Zašto ta disproporcija postoji? Pa zato što se vi, studenti, proizvodite sa radošću i zadovoljstvom, a stolice sa troškovima. I da ti zdravo obrađuješ, to nije uopšte za mene. E, to je taj disbalans. E, sad, nažalost, ima više stolica nego studenta. E, sad su oni podeli toliko diploma da ovi vidi da je to bez veze. Bre. Pa sam ja dao savjet, recimo, Kariću, sad kad sam sreo, pošto je kupio ovaj Megatrend, pošto je on bankrotirao, pošto je proizveo mnogo, pa cena pala. Kažem ja, pa dobro, nema naroda, ali moralo se razmisliti o inovacijama proizvoda, kao ovi u financijama. Inovacija financijskih proizvoda. Koji su to? Pa evo recimo ti, Kariću, da daješ doktorate ovim svojim precima. Imaš popisao do Kosova polja, pa za Janićija to doktorat, recimo, atomske fizike. To bi najbolje bilo. Pa neozbiljno. Pa šta oni prodaju futurese? Jel taj prodaju? Pa guraš do 3-4 kolena, pa tako prasprodaš. A onda, pošto ne možeš štetiti, ti kupuješ za unuke. Futurese. Jel prodaju futurese? Prodaju. Pošto ja ne bi imao future da ja toga čukur unuke da ja njih snabdem sa kojom diplomom. Ja mislim da je to jedan odličan financijski proizvod.
Ja bih rekao tako, pošao pa dokle za doguraš i tako da. Šalu na stranu, stvari su ozbiljne. Stvarno su ozbiljne. Da li se one mogu rešiti? Mogu, ako bi mi na neki način postavljali ta pitanja. Ima narod suverenitet, ima narod neku moć. Međutim, mi smo došli u jednu strašno gadnu situaciju da kažemo šta se nas tiče, ne talasaj, ne ovo, ne ono. Ja nisam došao ništa da vam tvrdim da je tačno. Ja sam vas došao, eto, da vidim koji su to što su doplivali do Pacifika, to ste vi. Što kažu, ja sam na prvoj recime, ja sam se spasio, pa nisam išao dalje. Šalim se. Da mi otvorimo ta pitanja i da vi kažete šta je u životu portfolio, šta trebam posjedovati, kako da imam energetski raspored, šta da radim, kako da imam vremenski raspored. Svi ćete vi izgubiti trku sa vremenom. Daj ovo, daj ono, daj ovo i op, i na kraju život treba tretirati kao investicioni projekat sa ograničenim rokom povraćaja. Treba sticati tako da projektuješ to, da projektuješ takozvani net cash flow, ovo financijeri to znaju, pa da nekako podesiš da si nisi na drugom na teretu i da ostaviš neki mali rezidual ako slučajno budeš duže živio od projektovara, a da ne ostaviš mnogo da se ne bi potukli oni što će si inače potući. I da ostavite mjesta za svaki doživljaj, a to je detinjstvo, malo, zrelost, uluci i tako dalje, ne da mislite da postoji nešto tamo. Ne postoji život i investicioni projekat sa ograničenim rokom trajanja gdje ti imaš, konzumiraš i prostor i vreme i zadovoljstvo i kreaciju i tako dalje i tako dalje. I ne piše džabe na Partenonu, Atini, spoznaj sebe i drži meru. Mi smo izgubili meru kao pojedinci, kao nacija. Nema naroda koji o sebi bolje misli, a niko o nama ne misli to što mi mislimo o sebi. Ja sam danas čitav dan se raspravio sa ovdje jednim prisutnim čovjekom i to je prosto tako. Znači, ne morate vi priznati meni. Priznajte sebi. Šta god da istina. Ja govorim što sam ja video to, da mi smo počeli da krijemo, ne od drugih, što radim uvek, nego krijemo sebe. Pa kad idu kroz ispovesti, oni i tu lažu. Pa čeka, čemu onda ispovest ako ćeš i tu lagati? Eto, to bi bilo nešto što sam ja smatrao za ovo meni nametnuto pitanje inflacija. Znači, inflacija je infekcija koja je namerno proizvedena sa namerom da neke uguši. A ona guši ljude sa fiksnim dohocima, guši ljude koji ne mogu da transformišu brzo svoju imovinu. Na svakom transformaciji imovine ti gubiš, jer su ogromne grupe ljudi samo čekaju da te uzmu fi iz akcije u akciju, iz ovoga, iz onoga, broker, dealer, ovo, ono, prvo što ti to se snađe. Kaš, ljudi bre, imam li ja pravo na izvesnost, imam li ja pravo na pravile igre, imam li ja pravo da je zabranjeno davati gol iz ofsajda? Imam li ja pravo? Ja to pravo tražim i vi ste to proizveli. Vi kvarite novac koji je jedna mera gdje se ja snalazim. Ovo što se radi sa novcem, ovo je velika borba za preuzimanje novca i mi ulazimo u veliku neizvjesnost koja može biti ravna klimatskom udaru. Ako bi mora povisla se za jedan stepen, šta bi bilo? Ako bi El Niño i tako dalje. Ljudi ne shvataju da je neodgovornost postala opšta stvar. Mi mislimo da neko tamo misli. Ja mnoge ljude u Srbiji znam, ja bi bolje bilo da i ne znam, jer bi mislio da oni misli. I kad ljudi kao, ima neko ko mi, nema ljudi ko niko da misli. Nema. To je strašno, ja vam mogu to posvjedočiti. Ja imam 71 godinu, ja sam se svašta nagledao i bolje da nisam. Znači, pošto ste vi dopirvali do Pacific Coast, onda vi možete svedočiti i tako dalje, ako od vas hoće da gleda ovo što ja pričam, ovo su napravili studenti, ovo je jedan video legat,
da bi ostalo nešto iza mene, jer kad dođe Snajka, prvo baca albume, slike, samo čisti prostor. To će se i vama desiti. Ko pade? Jel ovo vatromet?